Pozdrav drugari, evo nas ispred policijske stanice Zvezdara na njihov vozni park. Došli smo da provjerimo da li oni poštuju zakon. Za početak ruše ugled Republike Srbije tako što ističu zastavu koja je pocepana i uvrnuta. Da li je realno? Je toliko teško da se stavi lepa zastava. Ako nemaju lepu zastavu, mogu ovu da sklone. Zbog čega? Nije mi jasno. Evo ga, Ministarstvo unutrašnjih poslova ruši ugled. Sad ćemo da proverimo registracije. Ovo je registrovan. Evo njega. Registrovan. Evo ga ovdje policajac. Ovo je registrovan. Evo, registrovanje. Nije registrovan. Pazi, ispred svake policijske stanice treba da ima jedan auto koji nije registrovan. Evo, pogledajte. Policijska stanica, auto, 863 XU, 863, to je to, ali nije registrovan. Dokle više? Stvarno mi nije jasno šta se ovdje dešava. Pojas mu je naravno vezan iza sedišta. Vidi njega. 2019. 2021. Ovo se registrovan. Molim? Šta snimate ovdje? Pa nepravilnosti oko policije, na primjer ovaj auto vam nije registrovan. Ste vi policajac? Pa javite se vama u dežurnu službu da možete da snimate. Ovdje... Da se javim? Da. Zbog čega? Javite se ovdje, ne možete da snimate tek tako, slikate, ovo je štićen objekat. Zašto me lažete? Štićeni objekat, ovdje vidite da ima Šta ima? Policajac koji je dežura. Dobro. A vas baš briga što ovaj auto nije registrovan? Pa možda je oduzet, možda u nekom postupku. A pogledajte zastavu na što vam liči. Kršite ugled Republike Srbije tako što ističete pocepanu zastavu. Ćao, druže. Gde vam je kapa? Kapa, gde vam je? Tu je. Možete da je stavite. Hoću, ali vi ste... Ja sam... A dobro, da samo mi kažete šta slikate, recite... Nepravilnosti ovde, možete da mi pomognete tako što da će me pustiti u vaš vozni park da proverim da li su vam vozila registrovana. Registrovana? Da. Mogu, ali možete samo ličnu kartu da mi date. Zbog čega? Pa čisto da znam ko ste, šta ste, s kim pričam, nikakav nije problem, samo da vidimo se pretpostavljeni sve što vama treba, izaći ćemo vam u susret. Najmanji problem. Dobro, ja te dam moju ličnu kartu, vi ćete me pustite pozadi da vam snimim vozila. Samo da vidim ko ste, šta ste. Hoćete da me pustite posle? Mogu da vidim ličnu kartu s kim pričam. Da li će da me pustite da snimim vozila? Neka procedura mora da se ispoštuje. Dobro. Procedura neka mora da se ispoštuje, nikakav problem, da vidim ko ste, šta ste. Ste vi ispred neke firme, ili imate zakazano? Nemam zakazano, ne. Mislim, ja sam građanin koji ide i slika, snima nepravilnosti u radu policije. Naprimjer, kapu niste imali. Pogledajte zastava na što vam liči. Da. Ste vidjeli? Da, znam. Ali znate da je pocepana? Da, znam. I da je uvrnuta? Dobro, možete samo trenutak da sačekate. Evo, sačekajte tu, sad ćemo da vidimo. Ovaj auto vam nije registrovan ovde. Ovo je ovde, pogledajte. Istekla mu je registracija 2019. Čiji je to auto? Da, samo to. To je auto policajaca, jel da? Nije problem. Dobro, hvala. Dajte mi samo ličnu kartu vašu. Neću vam dam ličnu kartu, zbog čega da vam dam? Ali
Dajte mi ličnu kartu da bi video ko ste, šta ste, me razumete? Ne razumem, ne, ja mogu i vam dam ako sam prekršio neki zakon, ali ja ne kršim nikakav zakon, ne znam zašto bi vam dao moju ličnu kartu. A da li vi dolazite, hoćete da slikate, kažete meni, hoćete da uđete iza. Ja moram da znam ko ste, šta ste. Dobro, hoćete da me pustite da uđem iza? Kako da vas pustim? Ne, daću vam, kad vam dam ličnu kartu, da li ćete vi mene pustiti? Moram da vidim ko ste, šta ste. Aj sad čekajte minut. Ko ste vi? Zašto nemate isteknuto vaše ime i prezime? Dobar dan. Poštovanje. Takođe. Kako ste? Dobro, vi? Evo, nije loše. Poštovanje, ja sam Dušanić. Dobar dan, ja sam. Drago mi je. Tako, recite mi, vidim, slikate vozila, tako služba? Da. Recite mi vašu... Slikam i vas sada, ja snimam u stvari. Sve u redu. Iz bezbednostnih razloga, s obzirom da je ovo sve službeno, postoji bojaznost, možda da ste ne znamo ko ste, šta ste, o čemu se radi, iz tog razloga vašu ličnu kartu samo molim. Dobro, to je po zakonu, jel? Tako je. Dobro, po zakonu o policiji, član 66, ja zahtevam od vas da se vi predstavite sa vašom značkom pre vašeg ovlašćenja. Evo, sad ću. Gospodimo pravo. Dobro. Mogu vašu. Izvolite moju ličnu kartu. Recite mi, što ste slikali vozila? Zato što tražim vozila koja nisu registrovana. U suštini tražim policiju koja krši zakon. Ispred svake policijske stanice sam našao jedno vozilo ili dvoje, troje koje nisu registrovana. Evo, ispred vaše policijske stanice sam našao vozilo koje nije registrovano, koje je privatno vozilo policajca parkirano na službenom mestu parkinga. Da li ste vi sigurni da je to vozilo policijsko? Da li je možda oduzeto, da li je od nekog predmeta? Ne, evo, možete da mi kažete sada. Ne, ja neću da vam kažem, nema potrebe, ali... Ja ne tvrdim ništa, ja ne tvrdim. Jer kad nešto radite, morate nešto. Ne znam kako dolazite, da li je to, postoji vozilo, postoji mogućnost da je registrovano, da nema nalepljenu nalepnicu i to. Razumete? Dobro, istekla moja nalepnica. Pa možda ima nalepnicu. Samo nije zalepio. Tako je. Dobro, ja ništa ne tvrdim. Možda to nije službeno vozilo. Evo, možete vi, na primjer, da mi pomognete oko toga, da vidimo čije je to vozilo, da li je registrovano. Možete da se obratite... Znači, nećete da se bavite kršenjem zakona ispred vaše stanice? Ali ima potrebe? Pa ima. Vozilo nema registarsku nalepnicu važeću. Vi možete da se obratite nekim službama koje će to ustanoviti ako su mi prekršili neki propis, nešto koji će postupati po tome. Zašto vi nećete da se bavite tim? Zašto? Zato što ja znam svako vozilo koje je ovdje, čije je to. A to nema razloga i nema, ne vidim baš neki interes da nešto vama bude, nemate neke, ali tako? Molim? Pa ja ću da objavim da vozilo nije registrovano, sad vi možete meni da... Možete vi da objavite šta god hoćete, gospodine. Dobro, dobro. Svako vaše postupanje koje izveštavate, je tako? Da. Ako prijavljujete nešto važno, vi možete da odgovarate za to, tako? Tako je. Je tako? Svako, znači, ima za svako vozilo, sve ima pokriće. Zato imam video i zato postoji video dokaz, tako, molim? Tako, video dokaz. I vidi se na videu da mu je istekla nalepnica, da. Ali neko dalje postupanje prema tom vozilu, kako, tako? Dobro, dobro. Da li možete mi objasniti zašto ste istaknuli pocepanu zastavu i zašto rušite ugled Republike Srbije? To će sve biti, ako nije problem samo da ugazite kameru i da dođete ovde zbog nekog daljeg postupanja. Neću ja da ugasim kameru i neću ja da krenem... Da, iz bezbednostnih razloga za ne znamo ko ste, ne znamo šta ste, zašto snimate... Kako ne znate? Evo, ja ću sve da vam kažem. Ne, da li radite neku organizaciju... Ne, ja radim za sebe, video kanal me se... Ovo je iz bezbednostnih razloga, tako je, ovo je... moramo da postupamo, ali tako? Kako da postupate, nije mi jasno. Dao sam vam ličnu kartu. Sad znate ko sam. Radim za video dokaz. Dok sačekate ovdje sa kolegom, molim vas, budite tu. Važi. Kolega nije hteo da mi se predstavi. Nema ni istaknutu značku. Ja ću vam se predstavim. I nikakav problem, ja likam s vama. Dobro, ali ste dužni isto da imate ovde istaknutu, ne da budete... Evo, izvolite. Jel vidite? Ja nisam vidio vašu sliku. Evo, jel vidite moju sliku? Je u redu? Je sad u redu? Nema potrebe, gospodine. Kako nema potrebe? Vi kršite zakon. Ne, niko ne krši zakon. Mogu samo... Po zakonu vi ste dužni da imate istaknute vaše ime i prezime ovde. Gde vam je? Tu je... Tu je, nije tu, treba bude tu, da možete da ga stavite ovde. Ja idem rukom prema vama. Izvinjavam se, ne idete. Nemojte tako.
Znači, nikakav nije problem. Sve što vam treba dobro, ali nemojte tako. Ja sam prema vama maksimalno korektan. Jeste, da vam izađem- ali ja samo zamislite da ja kršim neki zakon i da ja kažem, lična karta mi je tu, nema potrebe da vidite, tu mi je blizu. Biste vi rekli, Da li okej. biste neki drugi dokument, vozačku, na primjer, ako imate pasoš kod vas? Da, ali zamislite da sam ja dužan da imam moje ime istaknuto, a ja ga nemam. Vi ste dužni da imate vaše ime istaknuto. Dobro, to što vi kažete, to je u redu. Samo nešto da vam kažem, sad nešto. Pričam s vama, može se normalno se pričamo ili ćemo tako pričamo? Cijelo vreme pričamo normalno. Ne, samo da vas pitam. Možemo da pričamo tako ko što ćemo da pričamo ili sad? Ja vam kažem, ko što sam sad došao, vi kažete hoćete da snimate, dobro, dajte nam ličnu kartu, pošto vam je rekao kolega, ste iz neke organizacije, niste... Sve sam vam rekao. Da, ali ne možete vi kad vam ja kažem dajte mi ličnu kartu, ne, da li ćete me pustiti iza. Nismo na pijaci, me razumete? Ne, ali vi ste tražili moju ličnu... Samo trenutak, sad ja pričam. Naravno. Znači, neko vam je zatražio ličnu kartu, hoćete da date, nećete, ali ne možete vi da kažete isto ko policajcu, ne, daću ti ako me pustiš iza. Dobro. Da li ste vi upoznati sa zakonom o policiji? Ja sam upoznat. Član 66, šta kaže? Dobro, recite vi meni šta kaže. I član 65, znači vi ste dužni prvo meni da kažete razlog zbog čega tražite moju ličnu kartu, vi meni niste rekli razlog. Zbog kog razloga ste vi meni tražili? Da bi me pustili nazad? Ne, rečeno vam je ličnu kartu, vidimo ko ste, šta ste, samo upravo. To nije razlog, ne možete vi da zaustavite bilo koga i da kažete da vidim ko ste, šta ste. Ne, da ga utvrdim ko ste, šta ste, gospodine, iz lične karte. Me razumete, da li je vaša lična karta, da li ste vi, na primjer, zovete Marko Marković? Da, ali vi nemate pravo da zaustavite, znači ja treba da budem upoznat sa razlozima zbog čega. Znači ne može da bude razlog zato što ja hoću da znam ko si ti. Možete da kažete vi ste sumnjiva osoba, možete da izmislite nešto, ali da samo kažete, zato što ja hoću da vidim vašu ličnu kartu. Ne, to vam niko nije rekao. Nego šta ste mi rekli? Šta je bio razlog da vi vidite moju ličnu kartu? Utvrdim ko ste, šta ste. Zbog čega ja imam... Sumnjivo ponašanje, možda... Pa možete tako da kažete, tako je. Ali ja ne radim ni jedno krivično delo, nego vi radite krivično delo. Da. Ne, vi, na primjer, Ko radi krivično delo, kažite mi. Ja radim. Evo vi, izašli ste bez kape i bez pločice imena. To je protiv zakona o policiji. Kažite mi sada da li je to okej ili nije okej. Da li je to krivično ili nije krivično. To je disciplinsko, je li? A šta sam ja skrivio? Ništa, vama je rečeno, kolega, da sačekate tu. Da sam uhapšen. Pa ste uhapšeni? Ne znam, pitam ja vas. Pa niste uhapšeni. Samo je rečeno... Ali sloboda kretanja mi je sprečena, jel da? Ne, vi se slobodno šetate, nije vama slobodno kretanje. Evo ga još jedan auto, bez registrskih oznaka, sa Molim? Ja ne slikam, ja snimam sve vreme. Dobro, samo sačekajte. Da li znate po kom osnovu vi možete meni da zabranite da ja snimam? Ne, ali... Ali zašto mi onda govorite znači po kom osnovu, po kom zakonu vi meni sad rekli da ja prekinem moje snimanje? Po članu 99 zakona o policiji, policajac sme da prekine snimanje samo radi zaštite žrtve. Gde je ovde žrtva? Ovo jeste registrovani. Znači vam je rekao kolega. Nije mi rekao kolega. A šta vam je rekao? Rekao da sačekam ovde. Pa sačekajte tamo i nemojte... Znači, skraćena mi je sloboda kretanja. Sačekajte. Samo pazite vrlo dobro šta kažete, zato što ću ja da vas... tužit ću vas ako ste mi uskratili slobodu kretanja bez ikakvog razloga. Sačekajte. Znači, uskraćena mi je sloboda kretanja, samo da znam. Vi se krećete. Znači, ja ne smem da se krećem, ali smem da se krećem. Kako sada to? Hvala vam puno. Sve što želite, i ako smatrate da nešto trebate iz vašeg postupanja, od strane vaše već organizacije i svega toga, možete se obratiti našim nadležnima
prijavu da podnesete, postoji ministarstvo gde su te neke unutrašnje kontrole, sve gde vi, ako smatrate da smo mi, Policijska stanica Zvezdara, prekršila neko policijsko ovlašćenje, već šta, možete se obratiti. Eto, to je to. Dobro, meni je ovaj gospodin zabranio da se kreće. S obzirom da je ovaj ovde deo, čuvan deo, zbog situacije neke i sve to, iz tog razloga neko konkretno zadržavanje ovde, ako nemate potrebe... Vi ste mene zadržali, ja sam probao samo da šetam gore dole, čovjek me nije pustio. O čemu se radi? Znači, ovde... Znači, vi ste meni bespravno lišili slobode, malte ne. Ja nisam bio slobodan da se krećem. Slobodno niste. Sve što mi, evo, ja se zovem Dušanić, Dušan, moj broj službene, vidite, sve što mi tako mislite da je... Dobro, ja bi vas samo, da li mogu da vas pitam ovo jednostavno pitanje? Znači, evo, samo ova zastava, da mi objasnite, pogledajte na što liči, a vi možete da je vidite. I da li vi shvatate koliko je to odvratno? Ona je i pocepana i uvrnuta. Zbog čega je to tako? Stvarno, na to ne mogu... Vi dođete ujutru ovde, ja sećam kad sam bio mali, kad dođem u bilo koju državnu instituciju, kad vidim unutra, meni dođe ja sam da se popnem gore da je ispravim, razumete? Ako nemate zastavu kako treba, možete da je skinete ovu, pošto sa ovom samo rušite ugled policije i države Srbije. Me razumete? A može sad neko da se popne da skine ovu zastavu? Odmah. Prenećemo... Odmah? Šta? Molim vas, gospodine, odmah to, ako nema, ako ne treba, to... Znači, nije vas briga, vi ćete i dalje. Iako sam ukazao da vi rušite ugled Srbije i policije i MUP-a i svega, vi ćete da kažete, dobro, nema veze, skinut ćemo neki drugi put. Dobro, mogu da odem iza sada da proverim da li su vam... Iza ne možete. Gospodin mi je rekao da mogu ako dam ličnu kartu. Iza da idete ne možete. Dobro. Da li mogu da pregledam vaše džepove da vidim da li imate išta ilegalno? Ne možete vi ništa. Gospodin ima ko to sme da radi, to tako. Ne, ja vas samo pitam ako... Ne možete, postoji ko može, ali vi konkretno... Ko može da pregleda vaše džepove? Možete, pozovete službu unutrašnje kontrole koja će doći izvršiti pregled ako za to ocene da bude ima potrebe. Sumnjivo mi je to što nećete pokažete. Ko zna šta imate u džepovima? Pa, sad znači. Zar nije? Pa dobro. Zamislite vi mene pitate da li ja mogu vas da pregledam, ja da kažem ne, i vi šta će bude? Sumnjivo, jel da? Ko me omogućila, šta je sve. Postoji sve zakonom regulisano, ko šta postupa i kako. Dobro, a što onda kad je zakonom regulisano isticanje zastave ovakve? I za to će vidjeti, neko će odgovarati za to, gospodine, ja sam vas uputio na šta možete... Znači šta, da služim unutrašnju kontroli, što ističete zastavu, što gospodin neće da drži, zar nije dužan da ima ime i prezime? U svakom trenutku, napisano tu, na pločici. Tako, gde mu je? zavisi od službene jakne. Neki imaju, neke zavisi od modela koji se nosi sad. Da li je zaduženo, da li ima da se zaduži, da li nema, sve je to već neki problem malo veći koji nije sad za neke, nije ni za ovu priliku, nije ni za to. A gde možete da dobijete i te informacije? Samo kakvim putem i na koji način. Ovo kola koje nisu registrovano, to nećemo više. To znate čija su i vi ih puštate da oni voze tako. Zar vi niste dužni kad vidite kršenje zakona? Dozvolite da vam objasnim odmah. Postoji neka zakonska procedura kada mi primenjujemo svoje policijsko ovlašćenje. Dobro. Da li po našem nalogu, već po nalogu suda, već nekog, razumete? I zašto je to tako i zašto su ona tu? Da li su ona oduzeta, da li nisu? I kako je postupanje sa tim vozilima? A sve što vidite ovde, za sve postoji napismeno. Šta postoji napismeno? Napismeno, zbog čega su ta vozila i kako. Postoji pisani trag zašto su ta vozila tu. Znači, niko neće ni zbog nas samih, tako kad dođu građani već lica kao vi ili se žale na nešto ili to, da mi ne bi imali problem, mi to sve evidentiramo i postupamo u skladu sa zakonom. Dobro. Možda mi kažete da su ta vozila oduzeta ili to je policijski auto? Da, pošto vidite kakva je policijska stanica Zvezdara. Vidite kako je stanje, vidite sami gde se ona nalazi. Dobro. Kakva je ulica, koliki je prostor. S obzirom moramo da imamo uvid da je naseljenost mnogo velika, ali tako, da se širi sve to. Da je ova zgrada ovde nekih možda 30 godina, 35 godina, sad lagaću vas, to ne mogu da vam dam tačnu informaciju. Dobro, jasno mi šta hoćete kažete. Ako stanujete ovde, znate, ne znam da ste stanovali ovde, šta kako, znači znate zgrada koliko je stara i sve to i koliki je prostor. Nekad u ono ranije vreme je ovaj prostor bio dosta dovoljan za bilo šta, za vozila, službena, oduzeta i sve to. S obzirom da je sad situacija takva kakva je i uslovi su takvi da nemamo neki bolji prostor i neki veći prostor. Službena vozila parkirana, gde će biti oduzeta vozila i tako ne postoji mogućnost, tako da
ta vozila i koje su oduzete i sve tražimo svaki mogući način, parking mesto gde će ono biti, to jest ostavljeno do okončanja postupka. Znači, hoćete da mi kažete da je to vozilo oduzeto? Vozila su oduzeta, zavisi koja vozila, sad ne mogu da vam idem i da vam kažem. Ovo koje nije registrovano, evo ovo treće odavde, evo ovo treće vozilo odavde, nije registrovano. Nisam, da vam kažem, nisam sad ni dužan da vam to kažem. Postoji neko, ako smatrate za to vozilo... Da, ali ste dužni kad vidite da neko... Kažite mi jedno, kažite mi... Sad ću da vam kažem ovo. Kad ste zadnji put opomenili ili kaznili kolegu policajca? Postoje kontrole ko to radi. Znači, vi to ne radite, vas nije briga. Kad vidite policajca... Ja lično to ne radim, ja lično. Ukazujem, pišem... Zar niste dužni da kad vidite da neko krši zakon da ga opomenete ili kaznite? Ali koji zakon? Da li zakon o javnom redu, miru, saobraćaju i sve to? Zakon se postoji, primenjuje se prema svima isto. I zakon o saobraćaju, javnom redu i miru, krivični zakon, zavisi šta je taj policijski službenik uradio. Dobro. A možete i vidjeti, čak i novinari pišu gde, šta, kako, imate na internet sajtovima sigurno da vidite gde su koji policajci, postupano sve to, tužilaštvo takođe, prekršajni sud, neko ko je nadležan i ko može da vam daje takve informacije. Nisam ja baš razumeo. Znači, u stvari jesam. Ako vidite policajca koji krši zakon... Biće sankcionisan normalno. Pa nećete, vi ste rekli imaju nadležni, pa sad ste mi upravo rekli. Znači, ima unutrašnja kontrola koja je briga o tome. Postupak i ko je, gde je znači, da je iko iz unutrašnje kontrole prošao pored bilo koje policijske stanice. Znači, ispred bilo koje policijske stanice, ispred svake sam našao neregistrovano odstvo, našao sam pocepane zastave, našao sam policajce bez kape. Za stanicu. Konkretno za ta vozila sve, znači kažem, slobodno možete se obratiti za to vozilo, ako smatrate da je to vozilo nepropisno i nezakonito tu, možete se obratiti slobodno i kažete ukažite na to vozilo, ja vam kažem da to vozilo nije tu protivzakonito. Nije registrovano, vidi se da nije registrovano. Ako vi smatrate da jeste, ako smatrate da jeste... Zar ja moram da idem u unutrašnju kontrolu ili mogu u bilo kojoj policijskoj stanici da podnesem tužbu na rad policije, jel da? Možete. Mogu ovde sada da podnesem tužbu na rad policije? Dobro. Imate neregistrovano vozilo, hoću to da prijavim. Imate policajca koji nema pločicu, izašao je bez kape, imate pocepanu zastavu. Da mogu ja sve to sada prijavim to kod vas? Sad ćete sad. Pojas vezan iza sedišta. Kako bi ga drugo vezali? Pogledajte. Kolege vam ne nose pojas kad voze. Pojas je vezan iza sedišta. Vezan za sedišta? Vezan je iza sedišta, da. Molim vas da ih opomenete na to. Pogledaj, taj pojas više i ne radi. Da vidite da je i ove vezane za sedište. Iza sedišta nije registrovan i šta su oduzeto? Nije oduzeto nego auto policajaca. Pogledajte na što im liči zastav. Apsolutni horor.
Video dokaz mi se zove YouTube kanal, tamo ćete moći sve da vidite. Ako vas interesuje. Žice neke koje visu. Dobar dan, gospodin. Mene su poznali za ličnu kartu, za čip, pa da uradim, ne znam kako se to ide, mislim, pošto neće da se čita, Ništa, morat ćete mi upravne poslove. A da, pravo je. Prvi strah. Hvala. Za ličnu kartu. Ništa, čekamo ispred policijske stanice da vidimo da li, kao što u zakonu piše, ja smem ovde da podnesem tužbu na rad policije ili stvarno moram da idem u unutrašnju kontrolu. Koliko ja znam, u zakonu piše da smem i to i usmeno da uradim. I to u bilo kojoj policijskoj stanici, a ne da moram da idem u unutrašnju kontrolu. Kao što vidimo, policija voli da snima druge ljude, ali ne da drugim ljudima da snimaju njih. Ne sviđa im se. Ima onaj kombi da li je registrovan. Čekaj. Kako, šta sad? Pa stvarno, šta sad? Sačekajte, sad će kolega. Dođite ovdje. Pa sam i uhapšen. Vi ograničavate moju slobodu kretanja. Ne, niko vama ne ograničava. Samo sad možda ovog trenutka ćete da uđete unutra ili da vam se... Dobro, evo tu sam. Ne, vratio mi ličnu kartu. Samo jedan trenutak sačekajte. Zamolio bih, ko što vam je preneo kolega, nemojte ovo da slikate. Vam je rekao kolega? Nije mi rekao kolega, morat ćete da me uhapsite i onda ću ja morati da vas tužim zbog bespravnog lišavanja slobode, ako... Pa zašto bi vas uhapsio? Pa zato što ću ja sada da idem i da snimam, razumete? A vi krenite sa mnom ako hoćete. Gospodine? Da? Kažete. Sačekajte ovdje, žena vam je ovdje da sačekate. Ne moram ja tu da čekam. Ok, ali ne možete da snimate, da idete, da ulazite, ipak je ova zgrada ministarstva... Ne ulazim ja nigde. Šta hoće da snima? Snima parking. Ne može da snima vozila, svojim vozilima se radi operativno i ne može da to radi. Stvarno? Da. Dobro. Upozoreni ste, gospodine. Dobro, snimio sam ih. Okej. Ovo vozilo vam nije registrovano. Ovo operativno vozilo radite s njim koje nije registrovano. Pogledajte zastavu na što vam liči, kršite ugled Republike Srbije. Ugled MUP-a, ali ste vi vidjeli ovu zastavu? Ja sam sad zahtevao odmah da je skinu. Da se više ne bi rušio ugled. Neće da je skinu.
Ću da kažem čije je ovo vozilo ovde. Pojas je vezan iza sedišta, vozilo nije registrovano. To je vozilo policajca, jel da? Kakav sam? Kažite mi, kakav sam? Što ti ispituješ čije to vozilo? Ko si ti Zato što nije registrovano. Ja sam građanin koji vas plaća, razumete? S čime ti plaćaš? Sa porezom. Odakle vama pare? Ko plaća policiju? Poreski obveznici. Ko? Poreski obveznici. Tako je. Dobro, i šta hoćete vi sada? Ja vas Odakle plaćam. vama pravo da snimate? Razumete? tuđu imovinu? Odakle vama pravo? Tuđa imovina, to je moja imovina. Vodite računa šta pričate, možete da uđete u problem, u krivično delo. Dobro, vodite vi računa o čemu pričate. Obaveštavam da ne smete da slikate to, jer su to... Dobro, ja vašu... Ugrožavate moju bezbednost. Dobro, vi ste javni službenik, gospodine. Jesam. Na javnom mestu. Ali nemate pravo da ugrožavate ničiju... Po kom zakonu? Po bilo kom zakonu imate li pravo Po bilo da kom zakonu? Pa vidite, Po kom zakonu vi hoćete sa... Po čemu ti hoćeš da slikaš? Kako na osnovu čega? Zato što ste vi javni službenici Na osnovu na čega javnom hoćete da mestu koji krše ugled Republike Srbije, osnovu čega? razumete? Na osnovu čega? Da. Na osnovu Ustava. Član 5, sloboda medija. Pročitajte to možda. Idem da vidim da li je ovaj kombi vaš registrovan. Evo. Ne možete ući Da, dok ne isključite kameru. Isključite telefon, isključite kameru i možete dobro. I onda? ićite kod kolege da podnesete prijavu. Vaš. Znači možete ući, izvolite. Kolega je spreman za mene, jel da? Je spreman, evo, vidjet ćete pa pričate sa gospodinom sve što vi želite, podnećete prijavu, sve će biti evidentirano. A što recimo da snimam unutra? Tako, što ne možete snimati. Zato nije javno mesto. Iz bezbednostnih razloga ne možete da snimate. Po kom zakonu? Iz bezbednostnih razloga, vama sada, kažem zašto, znači... Ja bi iz moje bezbednosti ipak da snimam. Zato što snimate razumete? objekat- Otko ja znam da vi nećete mene sad da prebijete unutra. To vam posla, gospodine. Kako ja to mogu da znam? Lepo, nećete. Pusti me da snimam unutra. Ne možete da snimate, zato što su to objekti koji Kakvi? su... Javni. Gospodine, to su objekti... Dobro, Ne znam, ajde, da li neću, ćete idemo, vi to... ajde. Da li Evo samo za odjavu, bio sam unutra, podneo odjavu na rad policije, što ističu pocepanu zastavu, uvrnutu, pitao sam ih da je odmah sklone, oni neće, pitao sam da se vidim sa načelnikom, kažu da nije tu, da se vidim sa bilo kojim šefom, to isto ne mogu. U prijavi sam napisao da sam našao rušenje ugleda Republike Srbije sa zastavom i ova kola ovde što su bila parkirana ovde. Ovde su bila, a sada nema nikoga. Ta kola vrzmaju da mi kažu čija su. Nalepnice nema, važeće. Ajmo samo da vidimo da li su im policijska kola registrovana, ovo što su stigle do sada, 2020. Jesu. Da vidimo ova. Jesu. Do 21. registrovano. Registrovana. Ćemo da vidimo ova. Registrovane su. Šta se ovdje dešava? Ne znam. I evo. Još jedna policijski kombi koji nema važeću registarsku nalepnicu. Kao što vidimo. A ne, ima. Samo što je ispod. Stara je i dalje tu. Teško im je da skinu nalepnicu. Evo sad ću da kažem svima kojima je teško da skinu nalepnicu. Znači, skvasite sunđer, onaj za sudove, i stavite ga iza nalepnice. Jedno pola sata. Da se on dobro skvasi. I onda će se nalepnica sama da otpadne. Ne, nije mi jasno zašto je to toliko teško. Ništa, vidjeli smo šta se ovdje dešava, drugari. Zastavu sam ja pitao sam da sklonim, ali mi nisu dali i obećali su mi da koliko večeras ako prođemo vuda, da će zastava biti uklonjena. Ništa, hvala puno na gledanosti
Mi se vidimo u sledećoj epizodi. Video dokaza. Pozdrav.